dalla Jakuća. Ne, Mila, rabotaš, a ma ne sedim se. Nemoj nadje, ne spori tako. Jutro će te čuješ. Kakva sam, takva sam. Jutro pribavam sam. Ne nadjeva i mlađa, vreva se. Gdje sva će te pati? Gdje sva materina je poteška. Čuješ da ne vidim ako mi sistiram od kuća naša. Kuća mi grubiš. Sve što će zagraš, ništa nečasno. Kad sad nam opravljaš, kad zbornamo naš kapćan i piljevo zborne vikica. Nemoj tako, mane, da sve što te slušam, sve što će reći što izdravo sam, samo od Jusufa, nemoj da ga odreš. Ajde, begaj tamo, staj mi se od glava. Mati, što rabotaš? Kada je Džemka? Zašto ne ovdje? Prašaš mene kada je? Ti prašaj nas. Mene prašaš odak sam i šatak bim ja. Krdeno soba svoja sedi zatvorena se do tebe. Se dreti materi što će ti do tebe. Nemoj me takve mati, svega će ga vidim dolu. Džemilo, odi vamo. Šta bilo, Džemko? Mati, veli ste se karale. Nešto ju si zborilo. Ništa mi se zborilo, Jusu. Od kad dojte, nije ljubavo ne vidje. Sveća nam, srce ne mi zastanje. Saka nana da nosu, da nosu za pare puške. I se zede našija, a mi se zmele kako. Hvala ti, mati, što predstavljaju se, kako učiš te ženi. Nemoj, mati, mi desiti. Ljuna je, Jusuf je moj ljubav. Ti gledaj rapsa svoje pravi. Ti su nekoj gone domaćne na dvorišnje. Osjeti se muči da bi opet nešto, a vi je kukara vas u dvorbovi kazni. Toliko što može, Rauta. Imaj malo merave, pobrotaj na Allaha. Samo se grešiš. Još blagosti ne bilo. Ajde, mati, popladno, unesi ga u roda, pa mi joj će tvarno. Džemilo, oti da ja na dvor, upao da mu sam dužu. Da što se obruka Džemilo Hrista, materi, kad će ide da predite, kada ga raždava, braća, kad će mi ide da zločašija, sinstana kad će ti izmeša, što ti trebaše nade da mi izvadiš, svatba da mu traješ da me napraviniš. Uba u latemna crna na gospodaj. Nije mi znao, ne žele, mi cekli, sve su teke da tako. Sve će prođe s ubova, mi cekli da nam ne žele. Gdje se su nošao, uvalo da ovdje. Sve to velja sam rabatala, sam se bacila da sada. Je dvačno sam čekala da zapijem i utišla da bogiću. Nije mi znao, još mu ti mila nisu, pa vrći. Ne bi dulej, kosinko, mati će ti najako priskala i kubava, koji će dukati šima i manita barema. Mesto džempino druga ne može do mena, drugo džempino druga ne čabrišća. Oda je naša neće vapać, nije na druga kruga džempino. Ide ti na dvor, malo će ti pozamine, će se pozrušiš, popari se svim, će imaš deka na ljubava, ne pristala, ko porodica čujena. Ja u gora bez džemka ne sedim. Mati, če treskeš za glas detečki, koljivka prazna će ti sjedi. Niko ne će te polja. Če daješ sve samo da mi najoš, pukara će se napraviš. Grevo i na dunja se plaće. Radi se, vikaj, neka razbere cijelo selo. Mati, idem ja, so Džemila se bavim. Čekaj, čekaj. Pušti me, idem ja u saka. Pušti go, mati, da idem, kad ići Džemila, možda će se poobiš.
Odim u džemino, dolap kagore, još jedan put da te vidim. Sedmi se očuje, od tebe ima lavanje. Ajde, da bega me zajedno, či ide me, ti ke još čeričeš. Da oni se mati skuva na vojci, ti sam čakala da dobi da me zemiš. Cijelo silno me zbori, da mi se nas skuvalo. Ako ja se, Žepko, mati mua, oja sve ne napravila. Zašto se premužila? Ajde, da bega me zajedno, či ide me, nikoj neće nanajde. Nemoj, ne me zastani, mi djata se ne možem vratiti. Čekaj, duša mi pukna, srce mi pacrne. Dušo, ide si sama, goro majčice mua, te krajevo tebe ne se zavrte. Mi otide džamila drugomu, otide drugomu srce da vide. Gledaj majko, kuća prazna, vidi rada, matke psufova. Vidite rade, lajne namrtene, vidite rade, vode studene. Vidite rade, livade isposnete, pujte večari, pujte dejke. Pujte bilbili, pujte svi, goro mila, puj i ti. Od tebe tekra, ne idem, gorka tekra, ne znam.